A šta će biti sa kontrolisanjem privatnih žurki? To sigurno i vi i ja možemo već sada da kažemo da će ih biti, da verovatno će biti mnogo više onih koji će baš u svojim kućama kršiti. To će biti, ali mi ne možemo da zaustavimo život. Ja samo nadam da će ti ljudi voditi računa o tome da ipak ne ugroze i sebe i druge i posle te nove godine ne završe u bolnici. Ako već pozivaju neke svoje prijatelje, mada ne bi ni to trebalo da rade, ipak neka vode računa da ih je manje. Jednostavno, mi možemo da intervenišemo kada je u pitanju privatna svojina, imovina, samo u slučaju kršenja javnog redog i mira. To znači ako bude glasna muzika pa se drugi žale, tada možemo da intervenišemo. Ukoliko nema toga, ne možemo i na kraju krajeva nije to ni u skladu sa zakonom, ali moja molba zaista za sve, ja razumem, ja, kako da kažem, ne mogu da ne kažem da ne razumem ljude. 9 meseci ne živimo normalno. I ljudi su stvarno željni da sednu sa prijateljima, da izađu i ja to mogu da razumem. Ali s druge strane, ipak je ovo jedan dan, jedna nova godina, bit će, hvala Bogu, i drugih i slavit će se. Ajmo samo da probamo da zaštitimo i sebe i druge i da ne zarazimo svoje prijatelje i da ne dođemo u situaciju da, kažem, sutra, ne daj Bože, neko završi u bolnici.